Bivše zadrugarke i prisne drugarice Dalila Dragojević i Marijana Zonjić otputovile su u Crnu Goru, gde već nekoliko dana uživaju u budvi i redovno kače slike sa plaže kao i iz provoda. Dalila je danas iznenadila svoje pratioce na društvenoj mreži Instagram veoma sočnom objavom, kojom je otkrila šta voli da je muškarci rade u krevetu. Dalila je tokom trajanja zadruge 5 prevarila svog bivšeg supruga Dejana Dragojevića i često govorila o svojim fantazijama u krevetu, koje je delimično ispunila sa Filipom Carem. Preko dana za ruku, uveče za kosu, nećeš pogrešiti, napisala je Dalila Dragojević. Ipak, iako su svašta radili u zadruzi, što su kamere zabeležile, Filip nije voleo kad se Dalila izražava na ovaj način, te su često imali žestoke svađe kada je pričala o svojoj intimi.